Moram reći preskosto zato što sam oca negovala, imala i karcinom grla. I onda sam, što se tiče te bolesti i ovo, strahovito sam se mi edukovala, obrazovala, čitala dosta to. Tako da sam uspjela naravno 10 godina da bi učila. I to mi je onda dalo, šta ja znam, ne znam, ne mogu da kažem volju ili ali kažem, kad sam mogla oca i ovo, zašto, i uspjela da ga koliko toliko po 10 godina da živi posle svega toga, zašto ne bi nekom drugom pomogla? A uzgred, među vremenu sam ostala bez posla, u godine, ni tamo, ni ovamo. I onda, ne samo i to, no, pa, zašto ne pomoći nekome i učiniti neko dobro delo, ako sam već u situaciji, ako mogu.